teretana, to jest ja tam više po neke zgibove i po tim strunjačama i dignem kaj. A džogiranje 0 bodova, jer sam si već koljena razjebao. Ako se već moram baš za jednu od gospođa odrediti, ja bi za Bozanića. Možda Ramona, jer je to ipak ono čista ljubav, to je obrada Ramonsa i ja sam zbilja bil klinac kad sam skužil da je to 100% hit i da mi je genijalna stvar i da ju moramo obraditi. Rundek definitivno. Pa zato kaj mi je Rundek bliži, draži, zabavniji i sve ostalo. Ramons. Punk. Pa kada ja više volim elektriku, a mislim trebao bi to obrazložiti, zato kad je veća buka ja volim kad je buka kad sam na bini. U zadnje vrijeme mi je sasvim cool iskidanje majice. Prešao sam s donjeg dijela na gornji. Ja sam uvijek više volio albume, moram priznat, zato kaj nekak dobiš uvid onda u cijeli neki period benda kaj je radio. Ono, jedna stvar je okej, ono, singlovi su slatki, ali tražiš još informacija, tako da album je bio baš... Ne bi oženio ni jednu, ne bi pojebo ni jednu, a rešil bi se sve 3.